engleskom ti kažu. Yes. Yes. Ja. Ja ću reći wow. Šta ću reći? Wow. Majke im ti brzi nisi normalan. Ozbiljno ti kažem, ti stvarno nisi normalan. Pa pogledaj. Wow. Wow. Pa kako ću bolan pomiriti s tom kad stolko ljudi spava? Pa šta ima veze, spavala, nije? Pa šta ću drugo rad kad noć padne? Šta će? Ajde, šta bi ti, Pipo, volila sad da čamlu uradi? Ja vole da me čamlu jednom zažvali, brate, pošteno da me zabali. Da me zabali, pošteno. Ovo je bolestno, Ma je li s kim spavio? Evo, sad ćemo vidjet. Hajde sad rec. Pa, je li ovo teleringo, je li ovo? Nije ovo. Eto, reci sad. Jesi ti brzi ili si mato, čako? Rec. Nemam nijedan simptom svinjske gripe. A koju imaš? Seksualna. A koji je to virus? UT22 od 0 do 24, tako on piše na nalazu. Neki svemirski virus. Če UT22. Ovo ko skonta, to je samo za sladokusce. Pa to je isto ovo, Volan, to je sad hara, Volan. Šta hara? Hara, šta je grada? Šta hara, čovječe, ne mogu, ne mogu. Šta hara? Hara, kiri gradu. Burkija fasovala. Ne, UT22, od 0 do 24. E, ja? I to samo primaš, mislim, kažu da je izlječivo. Jel? Yes. Mislim, meni evo je kosa opada. Pa šta da ja kam, da izađem sutra u čaršu da kam, ženi mi od crnca prešao virus. Pa nemoj izlaz u čašu. Ja, primir se neko vrijeme. Malo više metaka. A volila je ona primit metak. Ona? Ona je volila primit metak. Ja to znam, meni je i dedo pričao. A rahmetli da je na... Ne čuje jadna, šta će? Naš. Pamtiš li Tita? Koga? Tita. Ona je mali. Pa znam, ali znaš ti kako je tebe ran? Kako? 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 Pa čekam ti, Matije, dok dođe sa seanse. Ovo je treće janje koje pečemo. Ja tako u Matije. Tako ćete mene razdvojiti od janjeta. Nećete niko razdvojiti. Osjećam ja da hoćete. Pa kupit ću ti skadu. Vidim ja koja se meni papca sprema. Čekaj, stani ovako, dao sam ti dva pileta velika, čurana. Jel čurane, spojio čurane? Jesam. Jesu li pojio 2 kile travničkog? Jesam. Jesu? Ja sam godila kad moram jesu.